te kako bi vam dao budžet. Koliko je ostalo, Mićo? Je kralju, 3 srednja i 25 mali. 3 srednja, jel? Da. I 25 mali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Janjuš, nisam dao Janjuš, jel? Nisam. Okej. Okay. Čovek koji je Bojem, za mene jako dobar čovek, jako harizmatičan, smešan na pozitivan, lep način, verovatno mnogim devojkama, tako, jel? I nama, tvojim drugarima, izuzetno smešan. Jako se radujem kad sam u tvom društvu. Zanimljivo mi je. Uvek te pomno slušam. Ne znam kako mišljenje iskreno imaš o meni. Voleo bih posle da čujem. Mnogo toga smo slično prošli zajedno. Ti si dosta stariji od mene. Verujem da si prošao mnogo toga više od mene u životu. Zato i volim da slušam kad nešto pričaš. Nemamo toliku komunikaciju kao što smo, na primjer, imali nekada u početku. Da li zato što sam ja opet sebe na neki način drugačije predstavio ljudima, pa si ti malo udaljio. Imamo mnogo zajedničkih prijatelja, previše, opet kao i sa Stefanom. Znaš iz kog kruga se ja krećem, vidiš kakav sam, kroz vreme kakav ću biti prema tebi. Jako cenim tvoj kockarski respekt koji imaš veliko kockarsko poštovanje kao što ja imam, jer smo prošli taj neki period života. Ne kažem da je pametan i da je pozitivan. Kao čovek, ti si za mene predobar, kao osoba vrhunska. Što se tiče tih tvojih nekih problema u životu koji si imao, nadam se da si rešio, jer nije isto biti ista osoba pod problemima, pod pritiskom, i biti kada si, kao što si rekao ovde sada, prvi put ušao bez jednog problema, srećan zbog toga, ušao da uživaš, zaradiš novac za sebe i svoju porodicu, svoju krunu, uskoro će njen rođendan, nadam se da je tvoja porodica dobro. Oprosti što nije veliki budžet, znaš da ih nema puno. Hvala ti na svaki put kada si me ponudio za hranu ili nešto slično. Kažem, ne znam kako je tvoje mišljenje o meni. Ponekad pomislim da nemaš najlepše mišljenje. Ponekad mislim da stvarno i voliš na neki način, kao što si mi danas rekao ili pre 10 dana, da sam okej, dečko, da imam ja svoje ispade i slično, ali koliko toliko sam se trudim da budem korektan. Mogu jako kratko da odgovorim. Prema tebi, naravno. Evo, izvoli. Pa evo, reći ću, Stefane, da ovo je jedna od, čekao sam 9 nedelja da neko ovako podijeli budžet kao što si ti podijelio i kako kaže svima, jednostavno ovo narod i traži da se ovako kaže. Iskreno, do sad si podijelio ove srednje i velike budžete, tek sada slede... Će biti zanimljivo. Tek sada slede one mali budžeti u kojima ti nemaš neko lijepo mišljenje. Što se mene tiče mišljenja o tebi, ne znam, ti si meni prezanimljiv, ako ćeš iskreno. Ne zajebavam se. To je prezanimljiv si, nekad si smarao tim nekim svojim stvarima koje su isto narodu prezanimljive. Tako da... Da, ja tako iskreno mislim i mislim da si dobar čovjek. Evo, to je moje mišljenje. To što se ja s tobom zajebam, što se ja iznerviram sa tobom na neke druge stvari, ti znaš da mene to prođe posle 5 minuta. Nemoj da se ljuti što sam rekao da ne znam kako je tvoje mišljenje prema mene. Ne, ne, ma, ja... Da budem siguran u nešto što možda nije povratno sa tvoje strane. S onima koji imam neko loše mišljenje, ja s njima ne provodim baš mnogo vremena. S tobom znaš da provodim vreme, tako da... Veliki pozdrav za tvoju porodicu. Hvala ti, Stefane. Miće, koliko je ostalo? 3 srednje. Koliko ćeš? Jedan. Evo ovako, opet ću kažem najiskrenije. Verovatno bi bio mali budžet. Dači je gotovo sigurno bi bio mali budžet. Da nije došlo, kod tebe nije do strahu poštovanja nikako. Do interesnog poštovanja. Jer ja, ti si ovde jedan od najinteligentnijih, najpametnijih reality igrača. Svaki tvoj potez ovde je promišljen, tvoje bitisanje ovde je kalkulisano i sve što radiš, znaš zašto radiš. Ovaj budžet ovde sada je zbog tvojeg interesnog poštovanja prema meni. Biće vremenom i siguran sam zbog Zole, ukoliko ja se nadam da ćete ostati zajedno, ja vam to želim od srca, iz prostog razloga što ja stvarno mislim i lepo mišljenje imam o Zoli. O tebi sam imao na početku najbolje mišljenje. Čak kad su me pitali, to mnogi ovde ne znaju, jednom sam govorio, kako vidiš Miljanu Kulić i kako bi se snašao ukoliko ti ona ne bi dala mira, kako bi reagovao na te njene provokacije. Da li bi ona u tom fazonu? Da li bi bio imun na to? Ja sam odgovorio, snašao bi se na vrlo sličan način kao što je Mišel,
ali na neki dopaljiv. Iz kog razloga? Zato što si ti meni presimpatičan. Mislim da si izuzetno lepa devojka. Ja tebe znam, Miljana, još pre mnogo, mnogo godina, kad si bila ovakva, ako se ti sećaš. Ti se toga ne sećaš, ali mi se znamo jako, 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 jako dugo. Bila si izuzetno lepa devojka i sad si. Mršaviš, trudi se oko sebe. Ako sebe ne ceniš, nebitno, pričat ćemo posle. Ništa ružno, lepo, ništa lepo, apsolutno sve lepo. Iskreno, ja za ove informacije nisam znao. Mišljenje o tebi izuzetno bilo lepo do trenutka kada si, ne znam kog razloga, rekla meni za stolom da te izuzetno iritiram. Ne znam čime sam ja tebi iritirao. Kad god si me nešto pitala da uradim, ja sam uradio. Kad god si me nešto zamolila ili rekla, ja sam uradio. I uvek ću uraditi jer ja sam takav, kakav god je neko prema meni, ako mogu da pomognem, ja ću pomoći, neću odmoći. Pogotovo tebi, pogotovo sada zbog ovog dečka ovde. Kada svi ovde su protiv mene, ti staneš kao kad me devojka polila brašnom, ti si stala za mene. Kada svi ovde su protiv mene, ti Irma ste uz mene. Da li je to interesno poštovanje ili kroz vreme ćeš spoznati... A kakav interes? To sam htjela da te pitam. Interes može biti diskutabilnog karaktera, tačnije može biti opravdan ili neopravdan. A ako poznaš mene, izvini što te prekidam, kolega. Poznajem te, znači da ti je bitno mišljenje ljudi. Ako me poznaš, znaš kako sam ja, ne. Ja sam sigurna da ljudi mene spolja vole. Znaš kako sam ja i ja sam sigurna. Znaš kako sam ja, kogod je u pitanju, kada većina napada jednu osobu, ja imam potrebu kada skaču kao hijene, kada se izvršava linč na jednom osobom i da ta osoba nije u pravu zato što kolektivno to rade, uvek sam mrzela čopor. Prosti ako grešim. Zato sam stala u tvoju odbranu. Ja imam dovoljno ljudi koji me podržavaju. Meni nisu potrebni niti ljudi koji podržavaju vas. Neka glasaju za vas, svaka čast, ali zaista ja sam tako. A to što kaže da sam iskalkulisana, i to veruj mi da grešiš. Jer ja da kalkulisano radim neke stvari, ja od sebe ne bih pravila petu sezonu, najveću budalu na ovoj zemlji. Da iskalkulisano i promišljeno radim. Htjela sam da ti kažem, ne znam odakle se znamo, volila bih da znam da li iz realitija nekog tamo. Nije iz spoljnog sveta. Upoznali smo se, bili, davno je bilo, zaboravila. Gde, kada? Nebitno. Kako ima veze? To ja samo kažem da sam uvek imao lepo mišljenje, čak i kad me neko pitao. Imam ja lepo mišljenje i visoko o tebi, da si izuzetno kulturan, da si prepametan, da imaš taj stav. Samo se nadam da nije lažna maska kao gospodin koga si pomenuo, Mišel Gvozdenović. Svaka ti čast, ne koristiš vulgarne reči, ali si me malo razočarao. To sam htjela da ti kažem prilikom podele budžeta. Što si Mići koji ti je pričao, jete, taj jebote Dubaji, kaži tati i ostalo, zato što si njemu dao veliki budžet jer si pogazio svoj stav i ono što si ti, što je mene užasno nerviralo. Ja sam ti jednom, neko mi je rekao da ti kažem da te podgrejem to, odmah sam ti se izvinila, još pogotovo kada si mi rekao za tatu, naravno da razumem celokupnu situaciju i da je tvoj otac stariji čovek i da te zajebancije, rekao sam ti, niti sam čula o tebi i da jesi, kažem, ja gledam isključivo kakav si čovek, malo mi je to kontradiktorno ispalo, ja sam ti se istog momenta izvinila i pokajala zbog toga što sam izgovorila. Zbog toga i sada ja stojim ovdje ispred tebe sa punim poštovanjem. Inače bi vjerojatno možda kada budeš čula moje mišljenje o ostalim ljudima, vidjet ćeš da ja nemam dlake na jeziku, niti imam nikakvu masku. Ništa manje, kolega, to si i pokazao. Da imam veliko samopouzdanje u rečniku, u vokabularu, da kažem svakome šta mislim. A izuzetno samopouzdanje kada govorim istinu, imam svoje mišljenje i stav o nekome direktno. I uvek govori istinu, niko ti ništa ne može. Istina je najbolje oružje u realitiju, kojim možeš, evo ako mogu ja da te posavetujem, kojim možeš da barataš, a istina ove ljude toliko voli, pa onda iz njih se manifestuju raznorazne reakcije, polivanja, vređanja i ostalo. Samo napred, ti si se izdvojio, po mom mišljenju, od ovih novih zadrugara, zato što si iskren, zato što nemaš dlaka na jeziku i zamolila bih te da kada je pretres, bez obzira što nije tvoja tema Dalila Dejan Car, izneseš tvoje mišljenje, jer je jako cenjeno. Prvenstveno ja ga cenim i ja te slušam. Ako budem naravno imao šansu i sve, ja ću
uvek u svakom trenutku kazati svoje mišljenje. Jer narod, možda ljudi koji tebe podržavaju, žele da čuju, tako sam ja sebe izgradila. Zato što sam uvek iznosila ono što mislim, pa po cenu i da me košta. Hoću. Miljana, hvala na lepim rečima. Samo se nadovežem, ne kažem da je biti reality igrač ovde, ovaj reality show, loša osobina. Molim vas, drugari! Paži, molim vas. Ne kažem da je reality igrač loša osobina ovde. Mi smo ovde došli da budemo reality igrači. Ti si ovde jedan od najboljih reality igrača, što znači da imaš sve moguće kvalitete. Nažalost, ovo mi je 7-8 sezona, bila sam ja predobra, pa su me gazili. Svako može da ti pozavidi. Pa su me gazili, onda sam odlučila što se zove ljuti na mene, da prema ološima budem još gora, baš iz razloga da me ne bi gazili. Zato sam ti rekao hvala što si stala za mene u situacijama. Sada sam čuo kako je tvoje mišljenje stvarno. Ja sam to i volio da te pitan kao što je Janjuša. Ja znam kako je mišljenje o Zoli o meni i moje o Zoli, a sada mi je drago što sam i nadam se da ćemo provoditi što više vremena zajedno, jer mislim da imamo zajedničkih tema i da možemo da se razumemo. Poštovanje za tvoju porodicu, takođe za Mariju koja ovo to sluša. Isto tako za tvoju. Za tvoju decu. Dete jedno imam, sina. Za tvoje dete, za oca takođe. Znam da su bili bolesni, kao što je moj otac preživeo rak. To je teška bolest, nadam se da će se oporaviti i nemoj da se sekiraš zbog toga. Poštovanja za tebe i tvoju porodicu, za Zolu također. Izvini što nije moglo da bude više. Najiskrenije od srca. Hvala.